To je cilj svake promene, da se prevaziđu problemi, tako da naravno da bi koordinator i ova cela ekipa koja je tu trebali da pomognu u rešavanju problema, ali još jednom vam kažem, koordinator i gospodin Zobenica i svi ostali koji su tu imaju za cilj da što pre i što naravno poštenije, transparentnije i kvalitetnije sprovedu stranački izbor u Nišu.